Meni je juče bio rođendan, zaista sam se lepo provela. Divno mi je bilo. Još jednom zahvaljujem se i produkciji, velikom šefu i moje porodici. Mnogo vas volim i mojoj mami i svim mojim adminima i na poklonima, pre svega na čestitkama. Zaista mnogo hvala. Juče mi je bio jedan od, ako ne najlepši, u stvari najlepši za mene dan. Eto, ljubim vas sve. Svima mnogo zdravlja. Sati moram otići u naočare da vidim. Divan je. A i majče. Gledao film Spašavanje Dragovara Jana. Ajmo dalje. Toliko od mene, hvala. Ne mogu da govorim. Sada da pričam. Ja iz razloga što kada svi iznesete svoja mišljenja, ja vas pomno pratim. Od sada ja na početku pričam. Razićete sa stola, ja da vas molim da vičem ovde na pamet mi ne pada. Tako da do sada je vođa pričao poslednji, ja pričam prva. Što se mene tiče, da, još uvek sam bolesna, ne mogu da se nadglašavam i da se nadvikujem, jer se naprežavam, a plus sam trudna, tako da uopšte neću da se trudim da se nadglašavam, dok se ne oporavim ni sa bilo kim ovde. Što se tiče Marka Buleta, ja bih puno da se zahvalim produkciji. Prvenstveno, ja sam otišla tamo suđenja da održim. Međutim, oni mali čovjek i oca mi je rekao, ne možeš nova pravila, su produkcija je postavila nova pravila, ne možeš više šta se dešava u toku celog dana, da pozivaš ljude na suđenje i od sada ljudi imaju prava i da odbiju. Kada ih pozove oni dečko iz obezbeđenja, imaju prava da dođu ili ne dođu na suđenje. To je pravilo sinoć. To mi je rečeno, tako da nikog nisam pozivala. Lakše konju bez samara. Jedva sam čekala da dođem na žurku. I šta se dešava? Za mene je najlepša žurka definitivno ovde i mislim da će biti i ako do kraja realitija ne bude i najlepša. Dolazim ja, toliko mi je dosadno bila. Marka Buleta inače privatno ne slušam. Iz razloga nisam ni znala ko je čovek. Mislim, znala sam Marku Buleta, ali nisam bila na njegove nastupe. Nije me zanimao. I dolazim i sedim i gledam. I kad sam videla kako čovek izgleda, čovek je najlepši pevač koga sam ja u životu videla. Računajući... Meni je broj telefona, Bulat! Računajući... Molim. Poslaću da se vratim na sukove, da. Računajući pozdrav za Tiću, Tića svakog dana zove moju mamu i pita je za savete... Pozdrav za Tiću! Pita je za savete šta da radi Marija, desilo mi se to i to. Tića s mojom mamom priča duže nego ja i kad sam kući. I moja majka je savjetuje. Da, što se tiče Marka Buleta i kad sam videla pevača i kada je počeo da peva, tamne oči, braun, taman ten, crna kosa, ja lepšeg pevača izgodnijeg u životu videla nisam. I ja sam morala onu monotoniju i melanholiju, pošto sam inače depresivna na žurkama, iz razloga što ne mogu da popijem ni jedno pivo da se opustim, ne mogu da igram toliko, iz razloga što sam u drugom stanju, da se ne bih umarala. Hoću da pričam o Marku i o žurci. Kao što si ti pričao o čemu god si hteo, tako i ja mogu da pričam koliko god hoću i o čemu hoću. Tako da bih vas zamolila, produkcijo, da još neki put do kraja dovedete Marka Buleta, jer prelepo izgleda i predivno peva. Ja sam se fenomenalno provela. Što se tiče sukoba, pričala bih prvo o slobi. O slobi i o me. I ja pozdravim za Acu. Da, sviđa mi se Marko Bulat fizički kako izgleda. Apsolutno moj tip. Aca nije moj tip. Ja pevačicu nijednu sinoć videla nisam. Ne. Ja pevačicu videla nisam. Ne. Ja sam gledala Marka. Ja se uopšte ne sjećam. Možda posle, kad sam ja ušla, možda je Valentina. Valentina je verovatno... Jeste, rekla je. Šta? Samo da vidim. Valentina je verovatno... Mogu da pričam. Valentina je verovatno otišla... Valentina je verovatno otišla kad sam ja iz sudnice ušla u kazino. Ne, nijedne pevačice se ja sinoć ne sjećam.
sećam se DJ-a, sećam se Marka. Pozdrav za Valentinu, Bakića! Ali u svakom slučaju pozdrav veliki za Valentinu. Dakle, ja bih da se nadovežem na tekuće probleme kao što je stiglo ovde u pismu. Što se tiče... Što se tiče Mace i Bore, mislim da bi produkcija trebala da reaguje iz razloga što se inventar, ovo je produkcijski inventar, kreveti polivaju uljem, kreveti polivaju mlekom, ljudi napolju gledaju kako se ljudi kranom ovde bahanulišu i gađaju. To je za mene odvratno, preodvratno. To su za mene... Ja mogu da pričam, ljudi? Jel mogu da pričam? Ja sam jedva, evo. Dobro, ajde, ljudi, pustite da završi, ima još stuna. Nema veze, sat vremena ovako ću, samo dok se ne stišaju. Pa ti se pa kamriš. Bolesna sam, trudna sam, ljudi uopšte obzira ovde nemaju, bezobzirni su. Totalno bezobzirni. Tako da što se toga tiče, produkcija bi trebala da reaguje jer se lično njihov inventar upropaštava. Ovi kreveti će trebati za sledeću zadrugu. Niko neće spavati na polivanim krevetima uljem. Mislim da je napolju odvratna slika kako se hranom gađaju i polivaju. To je za mene van svake pameti. Da, i onda se nađe pepeljuga goca za njom i za Borom. Što se tiče Bore, ja sam Bori rekla nekoliko puta i ona me nekoliko puta molila, zaštiti me od Bore. Ja sam ti rekla, nemoj da je polivaš krevet i skuliraj. Pričala i sa tom i sa njom dok smo bile u dobrim odnosima. Međutim, rekla sam mi da indirektno ne provociraš. Neka priča je da će pobednica da bude, neka priča da će i 100.000 eura da dobije, ne 50. Ne obraći pažnju. Jednostavno, osoba treba za tebe da postane marioneta, nego... To se prišava, aj dođi i uništi mi stvari, naravno ću da poludim šesti put. Ne vidiš je. Ajde da vidim svakome ovde, evo šta se dešava. Osta svoju armiju, ne obraćajte pažnju, nova napunjena čufteta. Ne vidiš je, ne vidiš je. Ne vidiš je, ne postoji za tebe. Sinoć, ona više ne zna šta će da radi. Njoj je sada cilj da se priča o njoj, da verovatno i veliki šef, verovatno i veliki šef hoće da je podigne malo, da se priča o njoj, da bi postajala uopšte ovde, da bi ljudi znali da je Senada Nurkić, diskrecija, Maca, javna prostitutka u realitiju, kojoj jedan dolazi, jedan odlazi iz hotela, iz hotela kad... 50 evra je bila tarifa po... Sada ne znam kolika će biti. Boli je što neće uzeti jednu nagradu, što nije favorit. Toliko reality je bila da im ne bitna. Javna prostitutka, dama sumnjivog morala. Naravno, devojka koja snima pesmu, znam da imaš zvaničnu, a sa mnom je diskretno. Svi me gledaju preko one stvari. Ja mogu ja da pričam? Čitala sam u novinama, čula sam snimke. Da, ovo je problem što ne želi da čuje istinu, nego vređa. Isto tako kada ne odgovara istina i kada nešto zaboli, kada zna da je istina, vređa. A ovako ćuti kao mala maca, ne postoji. Svaka žena i kurva u krevetu, ali si dama, ali si napunjena. Ali kada bi mene pogodila reč jedne Senade prostitutke, ja ne znam, onda bih trebala, ne znam ni ja šta da uradim. Tako da, što se toga tiče, rekla sam da je totalno nebitna, totalno je nemo realitiju. Hvata se za ovog jadnog dečka i iskuliraj. Nemoj da daješ marketing tebi nebitnim osobama. Ja ne dajem marketing, ali kad ga uništi stvari, da moću da reba da stavim na put. Iljana, to je isto radi... O tebi, kurvetino, raspala. A, izvini. Njoj je cilj, ja sada pričam o njoj. Lezi beku, izvini. Lezi beku, hvala. Ja sada... Jesam neka na kurvetino. Ja ne mogu da pričam. Ja sada pričam o njoj. Jovana, ja mogu da pričam. Izvini, lazy begić. Ja sada pričam o njoj jer je stigla u pismu. Ona je čekala ovo. Mi smo svi glupi. Čekala sam, čekala. I ti, Mićo, i ja, što uopšte pričamo o njoj.
ali ovome treba da se stane na put. Ja sam sinoć morala da odglumim dečku devojku, da uđem kod Ane u krevetu, da bi se sklonila, da bi čovjek imao mira, da se pokrijem ćebetom onim crvenim, navodno ljubimo se Bora i ja. Namjerno da se skloni, više ne znam dečko na koji način za mogljome. Tako je, pobeđujemo u zadruzi broj jedan. Mi smo ljubili, mi to možemo. Tako da, što se... Mi to možemo, da jesu, ja bih rekao, nemam problem sa tim nikom da kažem jesu. Tako da, što se tiče nje debite, hvata se za dečka, ovo što radi je mizerno, neki ljudi napolju nema šta da jedu, ona se poliva hranom i bahanliša ovde hranom, gađa Boru hranom, totalno je nebitna. Totalno je nebitna, nekih desetak mačića ove žene koje imaju novac. Pa eto, na primer, nisi morala da zatrudniš to što jede tvoje dete, mogo da jede pola Srbije, pola, ne znam, nija dijaspori. Ove žene... To što jede tvoja beba. Ove žene... Ove žene koje... Mogla si to da podeliš i sa ljudima. Mogla si da nahraniš decu koja nije zbrinuta. Ceo svet je gledao moju priču. I svi su bili upućeni šta se dogodilo sa mnom i sa dotičnim u prošlom realitiju. Ja o tome neću da pričam. I o prethodnom realitiju. Tako da sam ja iz tog realitija izašla kao pobednica. Zato što sam ja to htela. Ne zbog toga što su me diskvalifikovali. Kao što ona kaže i pričaju. Jer sam ja radila na tome da mi lekar napiše nalaz samo da odem odatle, jer neke stvari nisam mogla da gledam, a i od produkcije, nebitno, neću da pričam o tom realitiju. Dakle, znači, sada se priča o njoj uopšte više ne. Produkcija neka se oglasi za ovo polivanje krevetima, jer ovi kreveti će trebati i za sledeći serijal. Boro ne konstatuje, ukoliko ti bude sela u krilo, ili ti se udar u facu, imaš prava, što ne podržavam nasilje da je odgurneš. I padne i onda... Jer to je fizički kontakt. Ali čupte! Ostalo je samo na žutom da jaše, koji je ušao pre dva dana, ali dobro, ona to radi u s***. Prvo, ne znam da li je dečko triperaš, da li ima neku polnu bolest, da li ima HIV. Tako je, tako je, pričajte o meni malo, lupam, ne zna ništa o tebi i seksualno opšti sa tobom, tako da jadna ti, devojko. Ja sam zavodnica. Jadna ti. Zavodnica sam. Bare me ne puni svaki muškar... za promjenu. Ako odgurno si noć... Kodlom je broj jedan, znači nemojte nikada dozvolite sebi, drage moje devojke kojima sam idol, da budete ćufte, da uđete u realiti, da nema vaše dete, oca, dotac, koji je napravio to dete, da ne želi da bude. Gde je tvoj otac? Razumete? Je li pokušavala produkcije svi novinari da ga nađu u prethodnom realitiju? Tako je, mene moj otac barem nije napravio u realitiju. Je li su pokušavali? Čovjek je sramota bilo da se javi. Čovjek je sramota bilo da se javi. Ali tvoj, znajte kako, ali te neće. Ali te neće, zato što si ti nepoštena dama. Ko je koga ostavio? Ko je koga ostavio? Nećete. Ja bih sada da se ne dozvao. Jednog oca su tražili, nisu ga našli, pošto je tako bezobrazna. Novac i nije dala ništa, apsolutno, a ovako kako bi se ljudi sažalili, priča, čujem se sa majkom, dajte mi da pozove majku, a da je imala poziv, zvala bi Akija da pita koliko pratioca ima na društvenim mrežama i koliko fanova ima na Facebooku. Milana ima još pet ljudi des da priča. Roditelja, šta očekivati da će mene trudno da poštuje bilo koga od vas? To ni prema kome nema poštovanja. Što se tiče slobe i mene, ne bih više pričala o nebitnoj osobi, ali Boro, imaš pravo, ako ti sedne u krilo, to je unošenje, to je skakanje, to je maltretiranje, da je odgurnaš od sebe, kao što je žuti sinoć odgurnuo, kao najveću pačaru iz kreveta. Ovako, ja mu kažem, brani svoju devojku, ironično, šalim se sa njim, on mi kaže, kakva devojka, nema da me zrijebavaš. Tako da toliko o njoj, mislim da je suvišno da pričamo, da svi znaju ko je ona. Što se tiče Anđela, Marka i Teodore, mislim da je sinoć alkohol malo više uticao, malo su bili, nisu bili pijeni, niko od njih nije bio pijen, nego su bili pod gasom, kako se kaže, pripiti. Mislim da je njihov sukob bezazlen. Ja se nadam da će nastaviti komunikaciju kao i do sada. Naravno, kontrolišete se, jer kad popijete, uradite i kažete i ono što ne mislite i unosite se. Videli ste da je Jelenu to, da je dočekala diskvalifikaciju, koštala diskvalifikacije, tako da nemate potrebe za tim.
verujem, ja prva, na primjer, kada vidim soka malo, a mrtva sam žedna, a nema, na primjer, da se kupi, ja bih uzela gutle i popila bih. Tako da, ako znam gde je sok, ako znam čije je, ne bih ni pitala, imala bih tu slobodu, na primjer, Teodora koja mi je draga, ja njoj, da uzmem sok, da popijem malo. Teodora mi reče, ne bih reka, ja bar mislim. Tako da bih i ja to uradila. Ja sam u prethodnom realitiju čokoladice, pošto su se nekom unosila, nekom ne, nekom u ugovoru, uzimala, prisvajala ili krala. Meni je smota da kažem krala, ali uvek priznam kada pitaju. Znači, slatkiše uvek, gastozu pogotovo, šta sam stigla, Rafaelo, čokoladu. I onda pokradem i kažem, jel imaš malo čokolade one? Kao navodno ne znam gde je. I onda me oni napadaju i ja kažem, nisam i posle priznam. Ali ništa ne bih ukrala od ovako stvari, hrane, osim tih slatkiša. Tako da je to bezazlen sukob. To je bezazlen sukob, oni troje će rešiti to. I Goca se previše, potresla i uznemirila. Nema potrebe Goca za tim. Ti, naravno, kao svaka majka, razumem te, znaš kojim će poslom da se bavi i da ne smu u konflikt da dolazi sa gostima. Nebitno, neiskontrolisano ponašanje i se jedne. Marko je to, zabolilo ga što i gotivi i onda je zbog toga tako reagovao, jer mu je 30 puta pre toga bilo ukradeno piće. Oni su bili kolateralna šteta što su htjeli da uzmu malo. On je imao tad novac, kogod je prišao, svima je sinoć podelio novac. 10.000 osim meni, koja mu je dala poslednjih 300 dinara, meni dinar jedan nisi dao, džukila seljačka. Piće, šta si mi kupio, pa opet mi dođe 200 dinara. Ništa me nisi častio, šalim se, nema veze. Nisi bila tu, dao. Sve vreme sam bila, bila sam zaslupljena Markom Bulatom. Tako da me možda ti nisi, ti me nisi video. Ja sam te nudila, češ. Da, ti si me nudila. Meni su sinoć, i oni te žale. Meni su sinoć, jadna ti, jadna tvoja sudbina, jadan tvoj život. Tako je poput tebe, završao u rupi, ja ti to ne želim. Volila bi ti moju sudbinu. Zna se kako prostitutke završavaju. Volila bi ti moju sudbinu. Pa prostitutka. Svi su pokušavali. Pa i čak i da jesam prostitutka, ti što pričaš, sama sebe pokopavaš. Razumeš? Znaš koliko devojaka prostitutki ima? Svi su pokušavali da ti pomognu. Napolju ima stotine prostitutki. Kao ja u prethodnom realitiju. Poštena. Svi su pokušavali da te usmere na pravi put. Svima je bilo žao tebe, ali od Bolana se pita ne pravi, ja se izvinjavam ovim ljudima. Od čega ćeš da ispašavaš dete? Od čega će dete da živi? Prostituisaću se po hotelima. 70 dinara sat. Diskretno, nema tu zavlača. Sa čekaj, Mićo. Sat vremena, 70 eura. Sat vremena, 70 eura, diskretno. Preko one stvari će me gledati i tako ću ga izdržati. Tako je. Devojko, pravno-poslovna službenica osiguranja, 2 godine završenog pravnog fakulteta. Kad god hoću mogu da se zaposlim u osiguravajućem društvu, plate će mi biti 80-90 hiljada. Tako da molim te, jadnice, što ti ostaje u životu samo da se prostituišeš i da zabavljaš široku masu 5 čoveka tako što širiš noge i pokazuješ, diraš se za vaginu i za grudi jer si plaćena od strane vlasnika. Meni ispod časti da pričam sa tobom. A što se tiče Slobe i mene, počastila si ti dovoljno. Svi su pokušavali da te vrate na pravi put, ali tebi pomoći nema. Počastila si ti dovoljno, neko je treba. Ti si toliko jadna. Svi su pokušavali da ti pomognu. Ovaj čovjek te čeka u finalu. Ovo je čovjek što ga napadaš. Ali tebi nema pomoći. Razvali čmar, kako ga zoveš, te čeka u finalu, jer nije imao ko da te sačeka. Nagovarao te da si javnaš svojim fanovima. Nikom nisi htjela da se javiš, jer misliš samo na sebe. Nisi htjela ni da se zahvališ ljudima. Tako da sedi, sramoto, ima Jovana, ima 10 čoveka, ima 10 čoveka. Lutilo, idemo. Sada lično što imam ovde, ja ono što znam napolju od tebe, nikada neću izneti ovde. Šta me briga iznesi? Ali verujem, evo, to ću da... Šta me briga iznesi? Neću ti na lep način.
Evo, ja ću isto da obećam da ti neću reći da si kurvetina jako jes. Pa iznesi, pa iznesi. Neću da kanali ljude napolje. Ja se ne plašim, iznesi. Ne bih joj ni ja rekla. Ja kada sam dobila pismo, ja sam indirektno rekla. I pričala sam joj indirektno dok ona nije počela da vređa moje dete, mene. Ja ne dam na sebe, odgovorit ću 10 puta gore, jer je to istina o njoj. Ovo što ona iznosi je laž o meni i mene laž ne dotiče. A to što se tiče, ima 10 žena koje su pune para i glasaju za nju. Kakvi fanovi, bre, ti si sramota. Znaš šta, majke puste deci televizor i kaže, ovo je maca. Evo, vidite, deti ima 7-8 godina. Pogledajte kako se ponaša maca. Ovakva ne smeš da budeš. Ovo ne smeš da radiš. Tako da si ti primer lošeg šta deca ne treba da rade. I ljudi, nijedna normalna osoba ne bi radila to što ti radiš. Što se tiče Slobe i mene, da, imali smo sukob. Ja sam imala tačnije sa Lunom, zbog situacije sa Mikijem. On je došao ovde, ljudi su ovde bili tu koji su meni rekli da su videli. Sad ne mogu da se setim tačno ko. Da sam imala raspravu sa Lunom, on je došao, ja sam jela.